Kažem ja, čovječe, ovdje mirišu suve šljive. Analogni čovek zarobljen u digitalnom vremenu. Sad se menjamo cigarama kao... Tu 7 do 10 cigara nije nikakvo maltretiranje. Pa na kraju krajeva ta raznovrsnost je ključ. Zdravo svima, dobar dan i dobrodošli u još jedan Smoking Talk podcast. Hvala Miloše. Dobrodošli. Bolje vas našao. Kolegi, kako ste? Odlično. Samo da gledalcima bude jasno s kim pričamo. Miloš Branković je naš dragi brat, drug, rođak, kolega, koga sam ja imao čast i zadovoljstvo da ovdje upoznam kao Ninovog druga u Libertadoru pre jedno 7-8 godina. Ima toliko. A onda je bio mladić koji imao veliko interesovanje za cigare i evo ga sad direktor prodaje u Head on Life-u i bavi se onim čime se svi mi bavimo na neki način, a to su cigare i uživanje u tom poslu. Živi ono što mi živimo. S obzirom da pijemo i cigar Plam, ja sam doneo i Lazar Heritage 2, koji je i predviđen da ide uz ovu rakiju. Izvoli. Lako je vama kad imate i cigare i rakiju i sve. Lako to kad imaš sve. Mislim, tu moramo da se pohvalimo, tu smo jedini koji je jedina destilerija koja ima svoje cigare. Bravo. A ja ću ti u zamjenu, kako to dolikuje, ide ponuditi, misli za piramidu ili si za double koronku, što bi rekao Zdravko? Ne bi double koronu, a možda... Izvoli. Mislim da ovo i nisam probao, tako da... Bravo, evo ga. Super. Premijera. Da, Ovo je Despot G. Da, to je prva serija i to je prva cigara koja je bila rasprodata kod nas u portfoliju kada se pojavila 2021. Posle 8 nedelja smo bez te cigare ostali, nekako nam je onako ko ikona u kući. Miloše, dobro ti nam došao, zvonič. Da. A još bolje pitanje, otkud ti u svemu ovome? Šta ti je ovo trebalo kad si mogu da radiš neki pristojan posao? I to porodično. Da, pa dobro, to je, ajde da kažemo, kad smo se mi upoznali, to je mislim 18, tako nešto, da. Pa dobro i preko cijele, da kažemo, priče o samim cigarama, to je mene zainteresovalo. I što kažu, krenuo sam da konzumiram cigare. Mladi, lud, sve kako treba. Da, krenuo sam i da konzumiram cigare i kako je sve išlo jedno za drugim, pojavila se i prilika da uđem u ovu industriju i evo posle koliko tu ima, mislim ja sam u Head on Life-u, to je otprilike od prvog dana. Kraj, tako je, ali od 2019. godine. U firmi sam pre nego što smo krenuli uopšte sa, kako se zove, bilo kojim brendom. U firmi sam prema što je firma postala. Pa bukvalno da, nama je kraj 2019. smo baš ovde i radili prvi naš brend, to je Rocky Patel. To je decembar 2019. A i pre toga živeli. Živeli, upravo si. Za početak. Živeli. Zdravo. Ono što kažu, kad ideš ulicom i čuješ da neko kaže dobra, ili je rakija, ili je Novak pogodio liniju. Da. Dobro, to mislim da smo sa ovim stvarno napravili, što kažu, i dobar posao i ono što je najbitnije, autentičnu stvar. Tako je. Jer ja se sjećam kad smo bili na prvoj degustaciji Lazar cigara i Lazar rakije, u Pura Vidi, ako se ne varam, tamo je bila ta degustacija. Ja sam bio fasciniran i, ako se ne varam, Urošević je radio on radi sve naše rakije. Sve rakije, tako je. I ono što je meni bilo fascinantno nedavno, kada je Urošević na nekom predavanju pričao o rakijama i kad su, kaže, pitaju me koliko vremena treba da odvojite da uživate rakiju, kao ne možeš to samo kao popiješ rakiju, pitaš dalje, kaže. I ima taj klip na Instagramu, kaže, treba da se prema rakijama odnosite kao što se ljubitelji cigara odnose prema cigarama. Odvojite vreme. Oni ako znaju da nemaju sat vremena neće ni početi. Tako treba da bude i sa rakijom. Tako da eto, postali smo etalon za uživanje. I to mi negde baš drago. I tačno se vidi kako je on to super izdizajnirao i taj aftertaste, šljiva koja ima šta da kaže i kad ćuti, što kažu babe i dede.
hvala ti, hvala na tome. Kako su gledali ti početci? Pričaj malo o tome. Kako je bilo krenuti, kako je bilo pokrenuti celu priču? Pa dobro, mislim da smo, kažem, 2019. Mislim, to je sve bilo novo, ja mislim, i za celo tržište, a i za nas. Pa tada, da se podsjetimo, tad nije bilo baš mnogo cigara novog sveta. Nije. Mislim, ako poredimo danas tržište i tada, pa od cigara, od ponude cigara, a i šta je to i od šopova i da kažemo i ljudi koji su generalno i u industriji, mislim da smo mi tu stvarno, Julijeta je radila i Davidov, imala je portfolio novog sveta. I u tom trenutku 15 godina prednosti. Da, ali mislim da je tu uvek bila tema Kubanci. Kuba i Davidov onako. Da. Bilo je tu možda nekih brendova, ali mislim da stvarno tu sa portfolijom koji mi trenutno imamo i kako smo ga gradili, početak Rocky Patel, to je, pa evo sad... Wow, moment. Da, pa to je, ja mislim da su oni u Americi sad i ovo što su izašli, da kažemo, sam da aficionado uvek izbaci, da li je to Cigar Insider, u top 10 brendova po popularnosti i po prodaju u Americi. Tako da, ući sa takvim brendom bilo je, ajde kažemo... Ne jedno malo tržište. Pa malo je tržište i gde sada većina stranaca koji dođu znaju o čemu se radi, ali tu je krenuo taj put ka i edukaciji i upoznavanja naših, da kažemo, domaćih uživaoca sa brendovima novog sveta. Pa, istini za volju, vi ste doveli i Rokija u Beograd, što je bila velika stvar kad se Roki himself pojavio u Beogradu. Mislim, pretpostavljam da 5 godina pre toga nije ni znao gde je Srbija, Siberija, Sirija. Pa otprilike da. Mislim da je to nama i uvek ideja i da je potpuno drugačiji doživljaj ljudima koji uživaju u cigarama kad takav čovek i neko koji iz industrije kao što je Rocky ili da kažemo Bobby Newman i većina tih, da kažemo, zvučnih imena u industriji, ljudi koji imaju preko 30, ako ne, evo Bobby Newman koji vjerojatno ima čovek ceo život i u tome. On je treća generacija i od takvih ljudi kad, ajde kažemo, s njima sedeš i zapališ cigaru. Imaš svašta nešto da čuješ, da. Tako je. I mislim da je to baš zanimljivo i publici. Ali ono što bih ja podvukao u tim iskustvima, ti ljudi su za stolom kao što je ovaj, isto kao i nas trojica. Oni nemaju onaj stav tipa, znaš ti ko sam ja? Ne. Jer to kod njih nema. Oni pretpostavljaju da svi ljudi koji sede oko stola znaju ko je on, a oni ne žele to da potenciraju, nego oni žele da ih ugoste kao što bi kod nas bilo ko ugoste kad dođe na slavu. Pa dobro, slažem se. Mislim da ti ljudi to rade već dugo godina, pogotovo u Evropi. Mislim, kad su cigare novog sveta postale popularne u Srbiji, da kažemo neka mnogo razvijenije veće tržišta, znaju i za Rocky, i za J.C. Newman. Šta vi sve nosite od brendova? Pa ne znam odakle da počnem, ali sad od početka krenuli smo od Rokija. Pa prvi brend je Rocky Patel, nakon toga smo krenuli sa 2 butik brenda, to su Brun-de-Lray i Horacio cigare koje su jako popularne. Horacio koji jako porasa, da. Da, to je... O Horacio sledu svi pričaju. Samo što ga malo pa nema. Ali to je zato što ga ljudi vole. Da, to je i druga tema, kad kažemo butik proizvođači i veliki proizvođači, koliko je nekad teško i doći do određenih, da kažemo, cigara kada radite sa butik proizvođačima. A možda i to je jako slično kad radite i sa velikim proizvođačima za neke i ultra limitirane i retke cigare, kao što je, na primjer, Opus X. A i možda čak kod drugih proizvođača, da kažemo, nešto što je stvarno retko. Što je premium. Ali da, nakon, da se vratim na brendove, znači, Brun-de-Lray, Horacio, nakon toga je išta Gurka i onda smo polako krenuli da uvodimo i nove brendove, da potpisujemo i nove ugovore, pa to su došli i Principal Cigars, J.C. Newman, Drew Estate, Fuente, Corleone Cigars, Merfel. Merfel je nakon Fuentea ušao, da kažemo, i na tržište sa svojim cigarama. Tako je. Gde oni imaju portfolio i Selection Merfel, da je opet to nešto pristupačnije
U odnosu na... u odnosu na Merfeld cigare koje su stvarno ultra retke i limitirane. Ja mislim da smo i na kraju došli do, da li sam spomenuo Ashton, gde su La Aroma de Caribe i Paradiso, što je bilo u početku malo zabuna kad ljudi dođu i pitaju je li ovo La Aroma de Cuba i kad im kažu ne, ovo je La Aroma de Caribe, nije im jasno, a u stvari to je potpuno ista cigara, samo je Caribe i Paradiso napravljen za ostatak sveta, što bi rekli, za internacionalno tržište, kako oni kažu. Tako da smo tu stvarno sklopili lep portfolio i zadovoljni smo. Naravno, uvek postoji prostora i da se širi portfolio, ali za sada ja mislim i da je naše tržište u odnosu na 2019-2020 da ima i baš dosta brendova i da svako može da nađe za sebe šta mu odgovara. Reci mi pitanje, šta je kad sedneš sa velikim firmama koje pominješ, pa da napravimo paralelu sa malim butik brendovima. S kim je lakše razgovarati, da tako kažem, i dogovoriti se? Pa to sad zavisi od proizvođača i zavisi o čemu pričamo, o kojoj vrsti dogovora. Mislim da mali proizvođači, oni se bore za svako tržište, gde možda dođete u situaciju da jednostavno cigare koje nisu toliko i retke i limitirane, jednostavno zbog njihove ograničene proizvodnje, ne možemo da dobijemo u količinama koje su nam potrebne. Dok sa velikim brendovima, to se možda više odnosi na te, da kažemo, ultra popularne i retke cigare. Ali postoji u poslu da tebi neko od velikih kuća jednostavno ne dozvoljava da uvezeš nešto od robe? Da drže nešto od robe, da bude toliko limitirano? Niste vi zreli za to još? Pa i ima. Naprimjer, evo, mislim da ne mogu da kažem da je to Srbija. Ja mislim da oni svi gledaju Evropu kao jedan komad. Internacionalno tržište. Da. Eventualno ako se prave neke određene cigare koje idu za možda Middle East, za Dubai, možda za Kinu. Mislim, većina njih pravi, da li je to Year of the Rabbit, Year of the Snake. Da, kineski kalendar je jako popularan u poslednje vreme u svetu cigara. Da su svi... A zanimljive su podaci, recimo, to nam je Filipo rekao sad u Dortmundu, kaže, mi najmanje toga prodajemo u Kini. Nego svi znaju da se za Kinu bira teška ekskluziva i vrhunski kvalitet i znaju i spremni su da plate više. Oni su recimo onu godinu zmije rasprodali, ako se ne varam, u Emiratima ili tako negde. Od nešto je malo otišlo u Kinu. Ima toga, da su tu i stvarno dobre cigare. Tako je, da tu ima, na primjer, evo znam i Brun del Rey napravio bi jednu cigaru koju smo i probali kod njih u fabrici. Kostarici smo bili i probali smo tu cigaru i onda kao, ovo je stvarno vrhunska cigara, nije ni to sad cena da je to nešto limitirano, ali je napravljeno sa tom simbolikom. Da kažemo, što kaže, kako si kineski kalendar. Kineski kalendar, da, jako popularan, kao što znamo svi koji smo u cigarama. Da, sad će godina konja. Oni prave svoj portfolio nevezano za to da li je limitirana cigara, jednostavno određene i vitole, ajde kažemo, da li čuvaju ili je to njihova strategija, pa imaju portfolio za američko tržište, opet i njihove i navike i ukuse razlikuju, ja mislim, dosta i od Evrope. Za početak i čokolade nisu iste, i Coca-Cola, a ne ostalo. Pa da, tako da to što i mi imamo, mislim da ima internacionalno tržište. I sad, naravno, zavisnosti od trenutka, na primjer, sa svakim proizvođačem je drugačije. Možda, od Fuentea teško se dolazi do tih limitiranih, kao što je Eye of the Shark, Eye of the Bull, Opus X, da li je to klasična serija ili je to 20-godišnjica, da ne pričamo o tom njihovom stvarno ultra retkom portfoliju. To ste možda i čuli za God of Fire. Probao. Ali imao sreće. Ja sam, ali da, nigde to nisam video, ja mislim u Evropi da može da se nađe. Tako da... Ali ima tu lepota u tome. Lepota u tome je što ti neki rariteti u stvari služe zbog toga da svi ponekad pobegnemo iz rutine. Znaš, vidiš šta ima. Da. Sjećaš se kad smo bili klinci pa smo skupljali sličice. Znaš, imaš golmana nemačke, a malo ih je odštampano za album.
Znaš, S tako druge da... strane gledano... Sad se menjamo od cigarama kao Tako je, sličice. pa da, pa to je to. Big boys i big toys. Da. Koliko god da se tih cigara kojih se generalno malo proizvede, koji su generalno ultra retke, ultra specijalne, samim tim cenovno malo iznad regularnog portfolija, koliko god da ih dođe, vrlo brzo nestanu. Tako da ima tržišta i za to, ima tržišta i za to. Ali to i jeste Slažem. filozofija brenda. Znaš, ti napraviš taj, da je nazovem nestašicu, to negde provocira ljude, onda ti imaš kutiju, znam da si kupio, jel ti je ostalo nešto, daću ti 2 centarfora za golmana. Da, pa dobro ima svega. Mislim da to što Zdravko kaže, svako od njih pravi neku svoju strategiju. Neko možda izbaci limitiranu seriju koja ima 500 kutija ili 1000 kutija. I to naravno ima svoju publiku. Ali ja verujem da je sada kod nas, a i generalno da je većina tržišta u tom nekom dnevnom cenovnom rangu koji je nekih 10 do 15 eura. I da je Oko toga se sve vrti. Da, tu je prava igranka. Da se tu prave, da kažemo, volumeni, a da je ovo što je limitirano, da je to svuda, da kažemo, limitirano. Naravno, američko tržište će uvijek njima biti prioritet. Kad je najveće na svijetu. Pa da. Čak ja mislim da sam prošle godine video podatak da je njima 90% proizvodnje, pričom proizvodnje sa Dominikane, Nikaragve, Hondurasa i Kostarike, 90% proizvodnje ide u Ameriku. Odavde. Bilo je 95 i evo, kad vidimo koliko se i naše tržište podiglo, koliko i druga tržišta sada, verovatno, i manjkom Kubanaca i cenovnom politikom Habanosa novom, da jednostavno se ljudi okreću toj nekoj... Odvikne se čovjek, znam. Pa dobro, slobodni su, slobodni su da probaju, to je bitno, znaš, mislim, to je bitno u našem svetu, slobodni su da probaju. Tako je, Onda probaš, onda vidiš, da, onda doživiš nešto. Ali opet je, mislim, od kad, ajde kažemo, cigare što kažu, se konzumiraju, znao se neki i taj, eto, cenovni rang što i u Americi, ja mislim da isto podaci, da li je od 8 do 10 dolara, da je to nešto što ljudi daju za dnevnu cigaru. Pa ono što ja imam kao podatak jeste da su tamo cigare u cenovnom rangu od 5 do 7 dolara najprodavanije. Eto, to je... Dnevna priča, tako je. Da, jer nije više... Drugo, ja sam malo duže u industriji, nema nas mnogo koji palimo cigare svaki dan. Odnosno, danas nas ima dosta, ali pre 10 godina nas je bilo značajno manje, a pre 15 onoliko manje. Ja se sećam da pre 15 godina kad kažem da ja svaki dan palim cigaru, bilo kao, ej brate, svaki dan. Kao svaki dan. Dobro, šala je, ali istina, svako ko zapali cigaru dnevno je već preozbiljan pušač. Pa, Preozbiljnost je to je uživala. 300 cigara po glavi za godinu. Da ti sad gledaš kutiju za mjesec dana, ti si ozbiljan pušač, tako da... Da, pa dobro, nešto što ja mislim da je neka rutina, da su to 2 do 3 cigare nedeljno, što ljudi... Da. I uglavnom... To je realno. Koliko vremena možda izvojiš i da napraviš planove za tu priču, da. I da, upravo to mislim i da je vreme, a i mesto. Gotovo, ajde kažem, u tom zimskom periodu malo je i kući nezgodnije. Jeste. Kad je hladno zapaliti cigaru, naravno... Ako smeš. Dobro, mi smo dovoljno srećni. Ima nas koji ne smemo. Ima nas koji ne smemo, slažem se. Dobro, i dalje je kod nas dobra situacija da ti generalno smeš zapališ cigaru bilo gde i tako dalje, da opet s druge strane postoji gomila mesta u gradu, kao što i sam znaš, koje su specijalizovana za to manje ili više, tako da imaš neki krug ljudi gde je okej. Mislim da ne pričamo priče pre 10 godina, gde god da si zapalio cigaru, svi te čudno gledaju. To je sad već malo drugačija priča, ali to je okej. I promjena je ono što je u stvari dobro za cigare novog sveta. Sve više mladih konzumenata koji ne robuju starim navikama Habanosa, Davidofa i tih skupih cigara, nego neka nova ekipa koja knjigu otvara zapravo sa novim svetom. A Kubance probaju posle tek ko zna koliko vremena. I čuvaju za specijalne prilike. I čuvaju za specijalne prilike. To više nije dnevna rutina, osim ako baš stvarno nisi u prilici da to sebi možeš da priuštiš, što nije lako. Ali... Pa dobro, da, to je bukvalno sve ste rekli. Ne bi tu stvarno, ne znam šta da dodam, a i opet stariji, da kažemo, uživaoci navikli su na kubanski neki ukus i mlađe generacije, verovatno i sa društvenim mrežama i sa generalno načinom na koji dolazi do informacija, mogu da saznaju toliko sada o novom svetu što evo, kad si ti ušao u cigare,
sada doći do nekog podatka, da ne ulazimo sada 2 minuta vremena na telefonu, tako je. o zemlji. Zavisi koliko brzo kucaš. Da, evo to je to, a to je pre verovatno 20 godina bilo nemoguće. Iščitavanje knjiga i... Za početak si morao da znaš gde u Londonu u knjižari stoje knjige o cigarama da bi neko ko ide u London odvojio vreme da ti kupi tu knjigu. Ja sam bolje znao raspored knjiga po knjižarama u Londonu nego što sam znao kako mi stoje knjige na polici kući. Pa to je... Jer to je bio jedini način da dođem do Da knjige. dođe informacija, tako je. Jer nema. Što je najgore, ja sam za sve ove godine toliko tih knjiga podelio da mi je, koje mi se naravno nisu nikad vratili, jer najbolje kolekcije knjiga i ploča imaju oni koji pozajmljuju i ne vraćaju. Ja sam siguran da recimo za 100 knjiga nemam pojma gde su. Ali, znaš, jedino što imaju emotivnu vrednost, pa mi je zbog toga žao, ali danas sve te informacije... No, mislim da su današnje generacije mlađih ljudi puno otvorenije ka probavanju nečeg novog. Tako je. Znaš, on će da proba 10 cigara da vidi koja mu se dopadne, koja mu je to je okej. Ti stariju ekipu uživalaca duvana i cigara, da ti njega prebaciš, da ti njega zamoliš, da ti njemu objasniš da treba da proba nešto drugo od onoga što je on naučio da zapali, to je teška muka, tako da on... Pa dobro, to su i generacije, da kažemo i da mlađe generacije svaki dan moraju, mislim da se i prilagođavaju, ono što kažu novi Android ili neki sistem izlazi da stalno moraju da se upgradeuju i da to ide, da kažemo, ne samo za cigare. Da, brzina života, da. Apsolutno za sve proizvode. Brzina života. I to je nešto što je neka i realnost gde, pa mislim, rekli ste sve za Kubu, mislim da će čak i Kuba postati stvarno ono što kažu poslastica Da. za rođendan. Svadbeni kolač. Da. I opet, tu ne može da se kaže da i novi svet, možda je tu u Americi, što edukacijom, što na neki način se manjkom ili što oni ne mogu da dođu do kubanskih cigara na legalan način, mnogo su brže njihove, da kažemo, generacije pušača, da li su starije ili mlađe, upoznalo se sa novim svetom i shvataju da to nije, da ne postoji razlika. Ja nekad i sa kupcima, u čemu je razlika? Ja rekao samo zemlja porekla duvana. Okej, ne pričam sad, ulazim u detalje, način motanja, ko je... A pitanje je koliko sagovornik može da razume to što ti njemu možeš da objasniš vrlo jasno. Znaš, jer ja sam se silno iznenadio kada sam čuo podatak da nedavno smo Uglješa Despot i ja bili na nekoj Davidov akademiji i kao sad imamo radne grupe i pričamo o tome kako da komuniciraš cigare. I kad sam ja rekao da ja volim da na prezentaciji cigara razmotam cigaru, da ljudima pokažem šta je long filler. I gleda me Alex iz Amerike kao, vidiš, to je dobra ideja. Pa rekao, znam, nama se svima ovde podrazumijeva da mi znamo šta je long filler, šta je omotač i tako. Ljudi to ne znaju, ljudima je to gotov proizvod, ne ulaze u suštinu. Šta tebe briga koje brašno koristi pekar u poslastičarnici gde kupuješ kolače? Se sviđa ili se ne sviđa, da. Vidi, mislim da je američko tržište, pričamo sad o Americi i Evropi, kao nekoj... Si radio bio... Da, ali američko tržište je iskreno puno više potkovano teorijskim znanjem. I svako koga sam ja tamo negde upoznao i komunicirao sa njim u cigar loungeovima, u tim nekim pričama, ozbiljno dobro znaju šta zapale, ozbiljno dobro znaju teoretski, znaš, ono, šta je Dominikana, šta je Nikaragva, šta je koji blend, šta vole, šta ne vole. Naše tržište se negde generalno tek ulazi u sve to sa svim ovim uplivom novog sveta u poslednjih par godina i to je okej. Ljudi lagano uče, edukuju se, ali i dalje je to, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa. Da, pa dobro, a na kraju se sve svodi na to. Da. Pa jest, ali dobro, mislim da je opet i za, opet da se vratimo na Ameriku, da je njima obilazak fabrika jako dostupan. I da je to njima najnormalnija stvar, kao što se možda ovde obilaze ili distilerije ili vinarije. Tako je. I da oni zato imaju to znanje. Koje ste, ajde da se nadovežemo, fabrike i firme koje rade cigare, koji su ti neki najinteresantniji utisci sa tih putovanja i sa tih gostovanja? Pa ima ih mnogo, ne mogu tu da ne spomenem Fuente, naravno. Mislim da je to moja prva fabrika u kojoj sam bio
I mislim da kad sam vidio tu fabriku u Dominikani u Santiago, da to nije fabrika. To je mali gradić. To je mali gradić, to je i gradić i muzej, što kažu porodice Fuente. Šta je on, njegova porodica, šta su oni napravili, da je to nešto što stvarno je neverovatno. I celo iskustvo obilaskom fabrike, da su nas Gde je stvarno sve kao predsjednik švajcarski kompanije Ciro, da su nas, hajde kažemo, sproveli kroz celu fabriku i to vreme koje smo proveli s njima pored fabrike Chateau Fuente, to je stvarno, što kažu, nestvarno. I verujem da su oni zbog toga, čak mislim da sam gledao prošle godine za Pro Cigar, vi možete znači može da se bira koje fabrike hoćete da posjetite. Kako su izbacili da je ovo bilo rasprodato, da jednostavno nije moglo uopšte Da se priđe. da se priđe fabrici, ali i ostale fabrike, tu sad je opet stvar samog doživljaja kako fabrika izgleda, a i opet način na koji ljudi rade posao, tu ne mogu da kažem i od J.C. Newmana i Rocky Patela, da stvarno većina ovih, da kažemo, najvećih proizvođača, čak i butik, to jeste manje, ali to se vidi da je stvarno lepo i utegnuto do kraja i da kad to iskustvo, da kažemo, prenesemo ovde, nekako kod nas mislim da ljudi totalno drugačije zamišljaju. Ali nemoj da zaboraviš da ti koji si bio tamo i kada pričaš o tome, ti imaš jedan neodoljivi sjaj u očima koji slušaoci prepoznaju. Ja znam, ja kad sam prvi put bio u fabrici kod Fuenteovih, kad sam ušao u aging room gde im odležava Opus X pre pakovanja u kutije, ulazim unutra i kažem, Vasko je bio sa mnom, kažem ja, čovječe, ovde mirišu suve šljive. I sad on, čovjek, taj domaćin koji je bio, kaže, izvini, nisam razumio šta se rekao i ja mu tačno, kaže, a mi to nikad ne komuniciramo. Rekao, znam, druže, nama šljiva u krvi. Da, nama je šljiva, evo je, svaki dan je. Evo je, druže, dnevna rutina. Da. Čovjek se oduševio kao, znaš, kao, jeste, ali njima to nije voćka koju komuniciraju u svojoj komunikaciji. A komuniciraju razne i začine i sve. I potpuno je fascinantno to koliko su oni uradili, pored svega onoga što im se u istoriji dešavalo i od odlaska prvo u Honduras, pa na Dominikanu, pa sve ostalo kroz istoriju. Dobro, da. Ne znam da li smo pomenuli u nekim od ovih do sada snimanja, kompletno najuticajnije porodice danas, Padron, Fuente, Plasencia, oni su prvo pobegli kod svog druga Julija i Roe u Honduras, pa odatle otišli dalje. I kad sam ja pitao sina Julija i Roe, rekao, čekaj, kako to misliš, svi su pobegli prvo kod vas? Mi smo ekipa iz ulice. Ti zamisli da tebi danas svetskom scenom vlada ekipa iz kraja. Oni su bili komšije. Oni su delili dobro i zlo. Znaš, i oni danas vladaju tim novim svetom cigara. Svi se nekako u novom svetu porede upravo sa njima. A oni su ljudi, jer ono što je još jedan zanimljiv podatak koji ja vrlo često komuniciram na prezentacijama jeste za to da su Fuenteovi prvi kultivisali omotač za cigare na Dominikanskoj republici. To pred njih nije niko uradio na onom imanju Chateau Fuente. Pa zato je Opus X. I mislim to su radili za Opus X. Zato oni jeste to što jeste. Mislim da uvek kad je neko pomerio, da kažemo, neku granicu... Pa evo sad mnogi gaje. Sad se svi hvale da imaju omotač. Pa dobro, da. Nedavno sam ja na jednoj prezentaciji rekao, kad je taj koji vodio turu rekao kao, pa mi već, ne znam, preko 20 godina uzgajamo omotač sopstveni, ne koristimo više ekvadorski omotač. I rekao, jeste počeli prvi ili neko to radio pre vas? I on sad ćuti, pretpostavlja da ja znam odgovor zbog publike kao, pa ja mislim da smo prvi. Pa rekao, možda je to još neko radio. Znaš, nisam htio da ga demantujem, nije lepo da ga baš oborim pred svima. Ali, znaš, teško oni to priznaju jedni drugima. Ali ne vidiš šta je problem da to kaže. Pa verovatno što su svi previše srcem u svemu tome. Znaš, nije sve ovo industrija koja se radi zarad profita i novca. Mnogo je nas prepisivalo pismene zadatke da bi bili dobri đaci.
Pa nemoj Nemoj da se lažem. sad priča, da kažemo, anegdota iz Puenteove, da se opet Puenteova fabrika, aging room, ali za Hemingway cigare. To je prvi aging room koji je on napravio. I kad je cigar aficionado dolazio prvi put u fabriku, naravno, ljudi su slikali. I kaže da je nakon toga, ne znam koliko fabrika napravila aging room i da su oni sa slike gledali gde stoje uređaji, kako su, znači, koji je razmak između pola, su svi iskopirali identično to što je on uradio. Mislim da tu i dosta. Ja ne znam toliko... Pa oni su prvi počeli da odležavaju, koliko ja znam, duvan u buradima od u kojima su bila neka pića pre toga, da to dodatno... Sherry, konjak, imaju oni, a ne imaju, da kažemo, te svoje serije koje su specijalne. Ali dobro, ja mislim da svaki proizvođač je imao neku svoju, da kažemo, cigaru koje... Tako je. I kojega je, bez obzira, mislim, zašto su oni tu gde jesu. Opus X je i cenovno nešto što je spada u stvarno tu neku premium, ako ne i ultra premium kategoriju. A tu ima i drugih proizvođača gde, evo, Rocky sa vintageom 90 i 99, najstariji omotač Connecticut na tržištu, gde on ima isto 90-icu, gde je Broadleaf Maduro 12 godina koji je star i opet je to stvarno cenovno prihvatljivo. Ili J.C. Newman sa Brick House-om. Da ne pričam, ima tu i Plasencia, ima tu i drugih proizvođača koji su se, da kažemo, proslavili sa nekom serijom, nešto su napravili što drugi nisu i ljudi ih prepoznaju po tome. To je upliv u nešto što drugi ne rade. Ali ljudi, to je ono što svi oni rade da bi otkrili to otkriće, podelili sa kolegama da bi industrija išla dalje, jer nije samo svrha da jedan raste, nego da industrija ide dalje. Dobro, nekad voljno podelili, nekad nevoljno podelili, bitno da se deli. Da, kao što je bilo ovo sa slikama. Da se deli, bitno da se deli. Ali, pa evo, su Plasencije sad počele prve da gaje duvan na preko 1300 metara nadmorske visine. Živi bili pa vidjeli. Za 5 godina bit će koliko hoćeš koji će da gaje na... To nije bila priča sa Septimom neka? Da, i El Septimo. Septimo isto nešto, da, to mi je promaklo. Septimo isto nešto. Kad je krenuo, on je pričao da... Mislim da ima sad i drugih proizvođača, ali da, oni su stvarno tu specifični. Mislim, to je ono što kažu, jedno od najskupljih komercijalnih cigara na svetu. I da, to je duvan. Ma da, ajde, sad bi se vratio. Ima još jedna stvar, kad kažu cigare proizvedene u Nikaragvi, to ne znači da je duvan sa Nikaragve. To je dozvoljeno. To nije nikakva manipulacija. Jer oni se snalaze s tim da prave što šarenije. Jedino su Kubanci ostali verni tome da je ono kao 100% Kubano kod nas i ovi proizvođači koji rade to samo od svojih, kao što je Padron, koji samo sa svojih zasada rade. Dobro, ali opet sve to mnogo više, povučemo pandan između Kube i Novog sveta, sve to mnogo više komercijalno u Novom svetu, mnogo su veće njihove mogućnosti da se igraju, da imaju farme i da imaju plantaže u 5 država i da kombinuju, da blenduju i tako dalje. Ali to opet daje širinu i hvala Bogu da je tako da mi možemo na kraju da uživamo u svemu tome. Da, u raznovrsnosti, tako je. Pa na kraju krajeva ta raznovrsnost je ključ ovog. Pa to si lepo rekao. Mislim da oni stvarno tu imaju toliki... Zna se gde si je dobar omotač, zna se koji se duvan koristi, da sad ne pričam. Pa kroz godine trajali, tako. Da, oni imaju već... I to ponavljaš jedno 50 godina tako i otkriješ da može. Pa da. Mislim da oni imaju više prostora da se igraju. Sigurno. I da kombinuju upravo to duvani iz različitih regija i da su tu možda, ajde kažemo, zabavniji posao ovim... Dobro, da. Master blenderima koji mogu da se igraju, što si rekao, 50 godina. Dobro, to je super, zašto je onda to nama zabavnije i bolje posle za eksperimentisanje i probanje, mislim, što je ali to je ono, znate, onu fenomenalnu stvar kad dođeš negde u svoje pleme uživalaca pa kažeš, znaš šta sam probao novo? Tako je. Jer to su te neke, male tajnice koje želiš da podeliš sa ljudima oko sebe. To je kao i kad si probao neko dobro vino ili si probao neki novi destilat i tako dalje. Kad smo kod destilata,
Kad smo Otkud- kod šljive. Da, kad smo Da. kod destilata i kod cigara. Otkud ideja da se prave cigare za uživanje uz rakiju? Ja moram da samo nešto kažem. Vrlo me često zovu da gostujem na uparivanju vina i odnosno rakije i cigara i svega toga. Kad god su me zvali, ja sam rekao, drugari, ja sam tu tanak, to rade kolege iz Head on Life-a. Da, hvala. I ja hvala do na sad, tome. evo, za 20 godina sumnjam da sam imao i jedno uparivanje rakije i cigara. Ovo ostalo je sve bilo nešto drugo. I nekako poštovanje prema vašoj firmi u tom domenu, da ste se vi tome okrenuli. Otkud to? Pa mislim da, hajde da kažemo tu, kad smo pričali o tome, o našem, da kažemo, brendu, rakija je postojala isto pre Pa duže nego nego su- cigare. Ja je. se sjećam, ja sam ovde prvi put probao vašu malinu i ostao sam bez teksta. Jeste malina i prva rakija sa kojom smo, da kažemo, ušli na tržište i mislim da smo tu stvarno, ajde da kažemo, Pa bili postavili jedinstveni. domaći zadatak. Da, i da smo bili jedinstveni i da je to prva rakija za koju smo dobili nagradu. A sad, što se tiče ostalih rakija, kako je sad to išlo sve jedno sa drugim, cigare i rakije, nešto što smo mi, ajde da kažemo, svakodnevno i kombinovali. I došli smo na ideju zašto može Francuz da, A kad već imamo mogućnost, zašto da ne? tako je, zašto Francuz može da uživa u konjaku, zašto Škot može da uživa u nekom dobrom single maltu, a mi ne možemo u nečemu što mi stvarno znamo vrlo dobro, ako ne i najbolje. Genetski je prisutno. Da, genetski je prisutno i stvarno to radimo najbolje na svetu. To je ona priča o mogućnosti od malo pre. Da, Ako smo već u mogućnosti, Mogućnosti što- uvozimo cigare, imamo svoje cigare. A reci mi, kako ste došli do Cigar Plum priče? pa Cigar Plum je upravo to nastao je, pošto je bila poslednja, da kažemo, rakija koju smo izbacili. Uglavnom ljudi počinju sa šljivom, a mi smo nju sad trenutno u ovom portfoliju. Nama je šljiva, uglavnom je šljiva ljudima prva, a nama, eto, je poslednji u trenutnom ovom A nemoj poslije. Najnoviji proizvod. najnoviji proizvod, dobro, da. Ali stvarno Cigar Plum, nama je ideja bila i sa tim imenom i ovom rakijom koja je, kažemo, napravljena za uživanje u cigarama. Išli smo na nešto da bude specifično. Evo sad, ja znam da si ti u vinima i da ti možda imaš više iskustva sa destilatima i sad uživate trenutno i u Cigar Plumu i cigari i blendu koji smo mi izabrali za nju. Kako se sad to vama čini trenutno da bi... Jel pamtite vi reklamu u Čolinu za Pils pivu? Verovatno ne, to mi matori pamtimo. Kada on kaže u reklami za pivo, to tempo mora biti, ne bi ja to ništa dirao. Ništa, ja to ne menjam. Ništa. To- Ljudi je- vrlo često to citiraju i nemaju pojma odakle je ta rečenica. To nam je i bila ideja. Da. Upravo da napravimo proizvod koji će biti prilagođen, da kažemo, ljudima koji uživaju i u cigarama, da napravimo i rakiju koja će biti Ne, sad. aftertaste fenomenalan. Ti kad izdahneš dim cigare, vraća se taj lepi, prijatna aromatika dobre rakije od šljive, tako da je to sjajno urađeno. Meni jedino jedna stvar fali ovde, a to je, ja nekako kafu, cigaru i rakiju ne bih razdvajao, tako da neka neko kaže i hoće da vam donese kafu. Reci mi, aj kad smo kod cigara, pričaj malo o Lazaru kao brendu. Lazar kao brand, Nikaragva, proizvođač je čuveni Horaciju koji, evo, spomenuli, ti si spomenuo Sled. Ma znamo čoveka, bre. Da. Malo li smo se puta zapeli u Dortmundu zajedno. Da, pa dobro, oni su... Mislim da smo mi tu sa... Kad smo gledali Lazar sa kim možemo da radimo to, opet gledali smo naravno i naše tržište i po čemu ja mislim da su i Lazar cigare specifični, generalno sam Horacio, što su Francuzi su i Vlasnici. vlasnici i brend nije pravljen za američko tržište. Za evropsko. Ukusom je... Tako je. Mislim da je to mnogo interesantnije nama. Čak ja ne znam njihovu prisutnost u Americi. Znam da rade, ali mislim da to nije njima core tržište. Njima su core tržište Nemačka, Francuska i Švajcarska. A to je opet tradicionalno i
neko kubansko tržište i Davidovom. Pa, podatak koji ja znam da do 2001. godine u Francuskoj cigare novog sveta su bile egzotika koju su ljudi izbegavali. Znači, tehnički šta, to je 20 i neku godinu postoje cigare novog sveta na francuskom tržištu. A oni kao Francuzi su i verovatno i oni stasali, da kažem, na kubanskom nepcu. Pa jeste. I mislim da su oni stvarno ljudi napravili nešto što je specifično. Oni su poznati po ovim serijama njihovim koje mi imamo ovde, gde imamo cigare koji su većinom većeg ringa, i da kažemo te moderne vitole, koje su od ringa 60+. Da, tu se Čuveni ozbiljno... onaj 7x70 XXL. Da, to je XXL. Tu se ozbiljno menja tržište, ozbiljno se tu menja. A šta je s mojim Lancerom? Ništa. Pa To samo govori o tome koliko imam godina. Nedeljom ujutru. Hvala. Da, pa dobro, to je sad... Oni su se tu pronašli. Na kraju, što ja mogu i da razumem, postoji tradicionalno kubansko tržište, tradicionalne vitole koje dolaze sa Kube i kako sad ti nešto novo da ponudiš, što će biti interesantno ljudima. Nazoveš ga Texas Lancero, pa onda... Texas Lancero i onda ne liči na Lancero, ali u Texasu je sve veliko. Pa to je to. XXL. Mislim da je Lancero, taj Texas, i on je 7x70. Mislim, sad prave i, ja mislim, i Ring 80, ali to je više... Neki ćemo da probamo. 8x80, da, ima i toga. Ali to je više, ja mislim... Dobro, to je više, da. To je simbolika, ali moramo da razumemo da postoji još jedan dobar razlog za te velike ringove. Mnogo je lakše postići kompleksnost aroma kad ti imaš ring 60 i 70 gde više 3 lista ne igraju. Kad imaš 100 grama duvana u cigari, dobro. Ne igraju više 3 lista, pogotovo način na koji oni rolaju cigare. Ne rolaju onim klasičnim načinom kao što rolaju Kubanci. Oni koriste taj neki akordeon, odnosno harmonika sistem gde ti ne moraš da stavljaš cele listove da bi ti bio long filler. Nego ti dužinom prelomiš list na pola ili na trećinu i ti staviš 5/3. Dodaješ. U cigaru na neku osnovnu, To stvarno daje velike mogućnosti, a tržište to voli. Znaš, mislim, što jedemo fusion kuhinju? Zato što ima svakakve ukuse. Zato što je dobra. Slažem se, da. Pa dobro, to je i ključno, ono što si rekao. Tu je filler dolazi mnogo više do izražaja. Da, i onda je mnogo veći dijapazon ukusa. Nećemo filler. Da. Rekli smo da to tema koja se ne bavi. Ali je kompleksnije. To je najjednostavnije za razumeti. I šta je nama ideja bila sa Lazarom? Da vidimo šta možemo sa njima da napravimo da bude upravo to nešto što će ići uz naše rakije i na kraju nešto što naše tržište traži. Koliko serija, Lazar, koliko serija izlazi u... Imamo 2 serije, Vintage i Heritage. Heritage je long filler, to imamo 5 vitola koji idu uz rakije. Znači imamo Heritage 1, planski rađenost, da. 2. Za svaku od rakija. Tako je. Za svaku od rakije imamo i stavljali smo, i mi imamo, eto to, vjerojatno malo ljudi zna, simboliku kako su poređeni brojevi 1, 2, 5, 9 i 4. To je godina koliko ptica Feniks, koja je tu živi. Tako da smo... Zato su broje, možda su ljudi mislili da oni su uzeli... Nešto su pogrešili. Krenuli redom, ali neko bio pijan, brate. Da, bukvalno to, kako su davali ove brojeve u blokovima na Novom Beogradu. Što je sve mi bilo, da. Da, tako su verovatno pomislili za nas, ali ne, to nam je... Što se tiče Heritage serije, mislim, tu smo stvarno i mi prezadovoljni, stvarno, komentarima i šta ljudi i koliko ljudi uživaju u Lazar Heritage-u i tu je Vintage, koji je medium filler ili mix filler, koji se isto odlično prodaje i tu je naravno drugi cenovni rang. Šta najbolje izlazi? Pričamo o jednoj i drugoj seriji ili samo... Čime ste najzadovoljniji šta? Ovo je ubedljivo najprodavaniji proizvod. Heritage dvojka. Tako je, zato što mislim, ok, naravno što je prilagođen, ali... Hvala ti. Mislim da tu ima sada i, ali ajde ne moramo baš o brojevima, o detaljima. Ovo je 5.5 puta 54. I mislim da je to
nešto što ljudima našim je sad Najviše trenutno prija. neki Pa da, robusto, robusto double na steroidima. Tako je, da. Double robusto i manje cigare, da je to sad postaje isto sve popularnije i popularnije. Manji formati, to je na primjer, evo, Vintage 1 koji je cigara do 30 minuta. Nema se vremena, vreme je mnogo skupo. Pravo si. Tako je. Znaš što je dobro? Znaš zašto je dobro? Zato što ljudi edukacijom svih nas koji radimo u svemu ovome, edukacijom tržišta, ti dolaziš do toga da ono što mi uvek potenciramo, biraš cigaru na osnovu vremena i na osnovu trenutka koji imaš. Pa Znaš, dobro, ne moraš ti svaki put, i to je super kad ti imaš toliko širok dijapazon svega da možeš da odabereš cigaru za pola sata, za kafu, pa možda drugu za kafu i rakiju, pa možda treću za kafu, rakiju i razgovor i tako dalje. Ne, slažem se, ali mislim da je ovo što je možda vreme da ljudi gledaju da je to nešto što je dalje to format, mi imamo Piccolo Gol ili to Half Corona neka, da je to sve popularnije i popularnije. Ali opet mislim da je to malo i evropska ta kultura, koliko su kod nas i cigarilosi, ti manji formati interesantni i generalno u Evropi, dok evo u Americi, Pa dobro, ja čak da. mislim da njima Toro polako, Ne, Toro preuzeo najprodavaniju poziciju. tako je, da je Robusto bio, prvo je bila Corona, pa Robusto, sad je Toro i većina, ja mislim, njih kad bi biralo format da im je Toro nešto idealno. To je standard, od toga kreću. Opet se vraćamo na Tako to, je. znaš, norma, mislim, opet totalno drugačija kultura. Mislim, Jeste, znate, jeste, svi da. ste bili, svi ste vidjeli totalno drugačiji pristup svemu tome. Tebi je normalno da u Americi vidiš čoveka kako šeta ulicom i drži cigaru. Mislim, što je ovde generalno i dalje negde kao čekaj, stani šta radiš. Meni je to nepoštovanje prema cigari. Okej, ali kažem, Znaš, ne mogu da hodam i da tamo pušim. su cigare, malo oni drugačije gledaju na to. To ti je ona pričali smo dobro, 100 da, puta. ali- Palim 5 cigara dnevno, ali jedna ne sme da bude preko $4. Što bi zapalio jednu za 20 kad mogu 5 za po 4? Vidi, samo je pitanje da li neko juri kvantitet ili kvalitet. Naravno. Znaš, i Pa dobro, verovatno da. svi prođemo kroz te faze da nam je jedno i drugo zanimljivo. Znaš, mislim, neki moramo zna Miloš, i jedan i drugi Miloš ovde za stolom znaju. Znaš, šta ćeš ti u Dortmundu ako nisi spreman da popušiš 7 cigara tog dana? dobro, to nije- A realno je da popušiš 10. To Nije je zbog sebe, nego zbog Takav je preduzeća. posao. festivalu nekom na plantažama, jednostavno cigare, ja mislim, ako čudan ti osjećaj, ako Ako ne držiš cigaru u ruku. Ali definitivno u iskustva kojeg imam, sam došao do zaključka da je ključno samo kad pališ prvu. Da, to je taj moment. Ako si prvu zapalio pa se doručka u 8, pola 9, onda si već lagan. Onda ceo dan već prođe kako prođe. Znači, tu 7 do 10 cigara nije nikakvo maltretiranje. Samo ne treba to da bude rutina, nego to treba bude, eto, nema veze. dobro, Znaš, nema ponekad. samo Bude uživanje u svakom momentu, mislim, znaš, ako pređu u naviku, nije to poenta. to. Ako ti piješ Gubi rakiju, smisao. ako ti piješ rakiju zato što svi za stolom piju rakiju, onda tu negde grešiš. Pogrešan ti je 100, druže. Da. Tako da porazmisli pa promeni 7-8 cigara dnevno i 7-8 rakija dnevno, I eto. dok li ćeš tako... Da. Dobro, vidi, mislim da je ti realnije u Srbiji, normalnije 7-8 rakija dnevno nego 7-8 Pa dobro, da, ali to Apsolutno je se sad, slažem. to sam htio da... Pogotovo što je nekima to jutarnji tretman do podne. Da, to sam htio da kažem, mislim da je Americi to totalno tržište koje je, hajde da kažemo, njima je ovo sve mnogo bliže. Dobro, naravno. I takva im je jednostavno kultura i gde mnoge stvari oni imaju koje se razlikuju, pa počuši evo i od kafe, kakve se kafe piju ovde, kakve se piju Da, tamo. sve je veće, sve je robustnije, sve je... Drugačije je jednostavno i sam ukus, tu se mislim tačno i vide proizvođači koji prave, da kažemo, cigare Brendove za njih američko tržište. i za nas. I ja opet gledam, možda i kad dođe ovde stranci, ajde sad to je možda i zanimljiva tema, Connecticut, Maduro, Habano, koliko je Maduro interesantniji, da kažemo, strancima koji su, da kažemo, u kontaktu sa njim i znaju ga već, pa, Da. Već Maduro 10, 15. motočite još ovde kod nas. Te tamne cigare se kod nas nisu baš još uvek zapatile. Ne, Izlaze, i dalje ali... ljudi gledaju na to. Ali onako to ono kako se- malo, radije nešto, imate nešto svetlije. To pokušavam da objasnim ljudima da nije to kao garderoba. Znaš, Da. kao, ili imate malo svetlije plavo, ovo delo leto je, znaš, ne bih baš tamno plavo. Ali nije to kod cigara tako, ali da se razumemo, ljudi, naše tržište je zaista mlado. Dobro, i znam Nemoj da su- zaboravite da je prva ozbiljna prodavnica cigara u Srbiji otvorena 2003. godine. To je pre samo 23 godine. Ja, nažalost, ono kao
starosedelac u tome, pamtim tu istoriju jako dobro i pamtim ono pre toga. To Kaza ili Davidov? Sadašnji Davidov shop, tadašnji Julijeta shop i bar. A Kaza će ove godine da napuni 20 godina. Pa eto. A ja imam utisak da sam juče dobio. I mi opet pričamo o nečemu što je Novo, mlado. Tako. verovatno, pa sigurno, ja ne znam sad portfolio, ali verovatno do 2000 i ne znam koje godine, pa tu je dominirao kubanski portfolio. Pa, apsolutno. Davidov je bio tu... Mislim, pričamo broj ordera. Davidov je... Bila je... Tržište je do negde 2016. 17. 18. ako to mogu tako negde, taj period da podelim tačnije, do pojave ovog mesta gde mi sedimo, do Libertadora, bila je Kuba, Davidov i neke druge cigare. Da. Ih ljudi čak nisu znali ni po imenu. Koji su Davidovom portfoliju. Jer ih toliko ne interesuje. Jer ih toliko ne interesuje. Camacho Znaš, i bilo je ono kao, šta to pušiš? Aha, hoćeš da probaš? Ne, imam. Znaš, ljudi su do pre 7-8 godina bili jako tvrdi na promeni navika. Evropa je razmažena, mislim, realno gledano, Evropa je razmažena, kompletna Evropa, zato što je Evropa odrasla i ponikla na kubanskom duvanu. To je okej, mislim, ti si amerikanizaciju tržišta dobio time što su ljudi krenuli da putuju, da se kreću i da šetaju okolo. Što je sad super, ti sad pričaš sa nekim ko je ono, ajde da kažemo, mlađa generacija u cigarama, znaš, gomila tih ljudi putuje, što zbog posla, što privatno odlazi, dolazi, vraća se, donosi cigare, probava nešto novo, što je prava stvar, što je, mislim, ono, idealna priča. Sve si upravo tu nema putovanja, a i opet taj internet je čudo. Naravno, dostupnost informacija i svega. Možeš se informišeš u svakom trenutku o svemu što želiš. Znaš, mislim, meni je recimo zanimljiva cela ova igranka sa tim digitalnim magazinima. Ja se sećam ranije, ja sam skupljao Cigar Aficionado i Cigar žurnal. To sam šao da to kad izađe, druže, to kupiš, prelistaš, ne daješ da neko nosi, možda kod tebe kući prelista, nema ono daj mi, jer sam tako ostao bez knjiga, a sad, što bi uopšte kupio kad imaš sve na internetu? To sve zavisi od, ajde da tako kažemo, od tebe i od te neke kulture u kojoj si ti odrasao. Ja i dalje lično više volim, iako je naravno telefon tu, mislim, bez telefona nisi živi, bez interneta nisi živ, ono, ne možeš da se krećeš po Beogradu bez mape, a ne po Srbiji i po Evropi. Ja i dalje više volim da držim knjigu u rukama nego da čitam bilo šta. Ja ne čitam stvari na internetu. Ne pričamo o člancima. Informacijama, da. Znaš, pričamo o nekom čitanju. Sadržaju. I svoju decu edukujem da čitaju knjige. I čitaju, znaš, mislim, okej, mnogo je lakše kupiti Kindle ili kako se već zove i listati, ali nije to čoveče, knjiga miriše. Da, to je sad. Znaš, knjiga miriše. To je neka stvar koja isto je kao i sa cigarama. To je mene Deža pomerio sa brošurom za obuku za cigare. Ja rekao, to sad uradim PDF, pa to kao jedno 50-ak strana sa PDF, pa linkovi. Ne. Ti si prošao neku školu cigara, ti dobiješ neki štampani dokument, ti to listaš sa cigarom, koji možeš da opipaš. Padne ti pepe unutra, ti istreseš i za 5 godina kad uzmeš ono tamo gdje je povezano ovako debela, a to zašto je zadebljala se, je samo pepe od tvojih cigara. I tad sam shvatio da nekako, ipak je ovo analogni hobi. To su cigare zapravo. To nije digitalni hobi. Ok, digitalni alati su dobrodošli, ali ovo ipak i dalje nekako analogni hobi. Pa zašto svi mi imamo po 10 sekača, 5 upaljača i nebrojeno pepeljara? Ja ne znam koliko pepeljara imam kod kuće, a u kući ne smijem da zapalim cigaru. Jer volim. Da. Pa dobro, to ima svega. To je sad pitanje u budućnosti šta će biti. To je cigara. Cigara je, znaš, da si ti sat vremena miran u odnosu na svo ludilo koje se dešava. Gde smo sa temom futura i sa temom industrije i sa temom svega toga? Šta misliš? Pa ne znam, mislim, evo, baš kad smo se dotakli to digitalizacije, da je ovo tradicionalno tržište, mislim, sam proizvod je i ručno pravljen, da je ovde. Pa mislim da, što se tiče uređaja koje oni koriste u fabrici, ok, ima za kontrolu protoka i naravno ljudima je potrebno svetlo da ne bi radili i dosta. Što se mene tiče, njima je dosta. Da, ali za buduće generacije koje su tu, mislim, pričamo o mlađim generacijama koji ulaze u svet cigara, da tu časopisi, da li to
Aficionado, žurnal. A umiru lagano. Mislim da i oni idu svi više na mnogo digitalnog tog materijala, te jednostavno mlađe generacije, verujem da je mali broj ljudi i da roditelji da hoće da nauče dete da treba da čita knjige, što ništa nije sporno, ali da je realnost da sve ide ka tome da će sve više i više digitalno svaka industrija, da kažem, Podleže ulazi u tu- digitalizaciji. Tako je. I sad ovo je veliko pitanje ne samo za cigare, generalno za i ovo što i pijemo, da li je to i vino, da li je to Ma šta god. To je veliko pitanje. Vidiš da smo se digitalizovali, čoveče. Da, dobro, ali ovo je opet neka vrsta vremena. Ali ovo je komuniciranje analognog sadržaja u digitalnom formatu. Ja vam Dobro, to kažem. Brani se. Da. Ja vam to kažem zato što sam ja analogni čovek zarobljen u digitalnom vremenu. Brani se i dalje, znači neće se... Ja i dalje vodim beleške na sebi sastancima, da ne prizna. pišem u telefon. A dobro, Ne, mislim, ti imaš cigar, dobro, imaš to je- aficionado ekipu koja je već sad na Instagramu i na drugim mrežama i komunikacijama koje rade, pa imaju one posete, ne znam koliko ste zakačili, pa uđu kao svaku svoj humidor, pa imamo humidor check danas, pa šta će da pa znaš, mislim, okej. Ma Nekad sve je to u bilo redu, drugačije, ljudi, to nekad je zabavni bilo- sadržaj. Nekad je Da. ali nekad je to bilo 2-3 strane teksta koje ti čekaš jednom kvartalno da izađe, pa da pročitaš, da vidiš šta je on odabro, pa kako su šta ocenili. Sad je to već drugačije. Sad Cigar Aficionado ili Cigar Žurnal ili bilo šta izbacuju svake nedelje Cigar of the Week. Pa da, ali to, da se razumemo, ne rade oni to zbog čitalaca. Oni to rade zbog broja klikova i pregleda koje posle komuniciraju kroz marketing udaljenje da ti prodaju oglas. Dobro, ima tu, mislim, to je nova industrija, to da, mislim... Kad ste vidjeli u osim tih specijalizovanih magazina, recimo, evo, kod domaćih magazina za stručnu javnost, kao što su Kafe i bar i ostali, kad ste vidjeli reklamu za cigare? Dobro, nikad. Retko. Pa da li, zato za ove dobro, druge iz iste industrije Svetinja. na sve strane. Svetinja. Znaš, jer to, kao imaš usku ciljnu grupu, ne obraćaš se deci, sve je to u redu. Mislim, i neka je tako, ali, znaš, što reče Deža, volim ja da mi padne pepeo u Cigar Aficionado i neka ostane tu zauvek. Nekako. Biće mi draže kad pogledam te brojeve za 5-10 godina, ako budem bio u prilici. Još ako budem još mogu i da pušim u to vreme, ne zabrane lekari, bit će super. Da, Koliko imaš promjena na tržištu i na samom, ajde da kažem, segmentu ovog našeg posla i ovoga što mi živimo i volimo u odnosu na kad si krenuo u Hedonu? To je 7 godina. To je lepo, to To što reći. 6-7 godina. 7 godina. Da. 6, uzeo 7, ušao u Da. 8, Da, drugi razred, čovječ. pa mislim da je to stvarno neuporedivo ako pričamo da je 2019. godine postajao samo Libertador, za Del Habano i Davidov shop. Pa koji su bili- realno je postojao kao lounge koncept samo Samo Libertad. Libertador, da. Ne, ali da kažemo da su to bila mesta gde je tema cigare. Tako je. Pričamo premium cigare, to su bila 2019. jedina mesta. Da, bilo je tu drugih, da kažemo... Prodavničica. Tako je, ali da, mi pričamo o nekom walking humidoru i da se opet priča o nekom ozbiljnijem asortimanu cigara. Da sad ti to možeš da dođeš, pa i da čuješ nešto i da... Da pitaš, brate. Da pitaš, Tako imaš je, koga da tako pitaš, je. da. A mi danas imamo, pa, sigurno u Beogradu, ja mislim... ima 17 specijalizovanih šopova. Brojimo mi to 17, stalno. tako je, 17 i tu... Teško okej, specijalizovan. Ne, pričamo o Da. specijalizovanim šopovima koji se bave, koji su tobako, odnosno cigara. Tako, ja sam da kažem, možda malo manje od 20, 17. ili Pa jeste tu, to ajde, malo manje od 20. da ima možda i neka vinoteka koja je sad pre radila Da, možda to- sa to- malim... Ali to ne To računamo. ne ubrajamo ovih 17, Da. to je tek plus, tako da ima tu... Mi vodimo tu neke statistike, to je nama bitno zbog organizacije događaja i svega. Ti bukvalno imaš 17 specijalizovanih radnji koje se bave samo cigarama. Da, I, to je... I koje uz cigare prodaju još nešto. A ne Tako da je. imaš druge šopove koji prodaju svašta nešto i još uz to prodaju cigare. Slažem se, core biznis im je prodaja premium cigara. I to je nešto na što imamo puno razloga da budemo ponosni kao država. Pa dobro, I kao da, grad. to je, evo, za njegovo pitanje, mislim, koja je promjena? Promjena je da, verovatno sada,
U Srbiji ima preko 1000 različitih... Prodajnih mesta. Ne, preko 1000... Vitola, Vitola, ja. to su sigurno. Preko, sigurno. Mislim, mi imamo preko 500, tako da... Možda ih ima i 1500, ali ajde sada... Da. Mislim da je morali to... bi napravimo ozbiljan popis kao kolege. Da tu naše tržište sada, da kažemo, na tom nekom nivou da prati... Sve trendove. Da. I A sve što je značajno je tu. Da. Mislim, da. Ajde da kažemo da tu ima i od velikih brendova do butik brendova, do čovek kad, da li je stranac, čak i neki stranci koji dođu ovde su oduševljeni kako i su organizovane radnje i kako to izgleda. Pa dobro, vi ste bili nekada, ja u nekim radnjama, čak i u Nemačkoj, to je totalno jedan drugačiji pristup. Dobar dan, izvoli, tu je možda kutije, neki su i na podu, kutije su ovamo, onamo, ali ovako da je sve to organizovano, taj broj walk-in humidora, stvarno je portfolio da mi pričamo sad da od određene, ne pričamo o brendu, nego serije unutar brenda gde ti imaš po nekoliko Vitola iz iste serije, gde čovjek može da kaže, ok, više mi odgovara Toro ili... U odnosu na danas ću ovo, sutra ću ono, tako je. To je baš, da kažemo... Velika raskoš. Da. A i cijela ta zajednica, iskreno, koja se zaista relativno dobro drži zajedno. Znači, nema tu raskola između ljudi. Pa malo je, da, malo je... Znam, ali što... Ja sam recimo jako negde zadovoljan time što mi kad god pravimo nešto, mi vas pozovemo i vi dođete. Znaš, nije... Jer ljudi misle da mi kao konkurencija, kao u nekim drugim industrijama se gledamo preko nišana. A ne, mi se borimo za istu ideju. Znaš, mi smo još uvek samo ideja, mi još uvek nismo pokret. I to je ono, to je velika razlika u razvoju društvenih tokova. Znaš, mi smo još uvek samo ideje i treba se držimo zajedno. Ja se radujem tome, ne znam, jedna od zadnjih žurki u garaži. Došao si, bio si s nama. Niko ne očekuje da ćeš ti sad prestati da pušiš ono što si pušio ceo život i ceo svoj, da kažem, staž uživaoca cigara, zbog toga što si došao na tu žurku. Ali si došao, probao si nešto novo. Jer na kraju mi uvek pričamo o doživljaju. I ajmo da pravimo tih doživljaja što više, da se narod veseli. Pa dobro, da, to se apsolutno slažem. Ljudi, kad smo pravili prvi smoking weekend pre sada već 11 godina, znaš, bilo je 27 ljudi. A bili smo dogovorili do 135. Mislim da je to si lep, taj doživljaj i to neko iskustvo da svaka firma na tržištu gleda da, što kaže, prenese iskustvo na svoj način. Zato što su ljudi koji su zapravo u svim tim firmama i dalje stvarno vole to što rade. Znaš, mislim, mi smo 100 puta ponovili, pa i u ovim emisijama našim, ti ne možeš da radiš ovo i da fejkuješ sve ovo. Pa ne, mislim... Znaš, bilo ko od nas, ko se bilo kojim delom bavi. Znaš, ti odeš kažeš Nemačka ili šta već, za primjer, odeš u Cigar World, koji je preozbiljna priča, i čovjek ti na pultu kaže, uđi, uzmi cigaru. Ja sam kao, pa ne, mislim, ne kao, samo ti uđi sam u humidor koji je 100 kvadrata, uđi sam, slobodno uzmi i dođi prijavi. Meni je to okej, a ti meni daješ neku dozu poverenja da ja neću da napunim džepove, što je okej, a opet s druge strane daj čovječe, ušao sam ti u kuću, daj mi malo, daj mi neki moment, daj mi nešto. Što bi rekao naš narod, daj da se pitamo. A ne, daj mi. Da su verovatno i oni, kad su bili, ajde kažem, u našim godinama, drugačiji imali tretman prema kupcu. Pitanje, mi smo takvi kao ljudi. Znam, ali mi volimo, ja znam da svaki put kad uđem s nekim u humidor ko hoće da kupi cigare, znaš, ja nekako prvo osjećam se počastlovanim tim što on meni daje za pravo da ja preporučujem. To sam naučio u ugostiteljstvu davnih dana. To kad tebe neko preporučuje, to je velika stvar. Znaš, a da ne pričamo o tome što je super fora kad ti kažeš nekome, vidi ako ti je Boki tamo, neka te Boki uvede u humidor, u aficionado. To su nekako, ja se stalno smejem kad pričamo o tome,
Ja ne znam da li sam došao nekad u Libertador i rekao idem u Libertador. Mnogo mi je lakše kažem idem kod Nina. Dobro, da, ljudi su... Bez obzira da li je Nino tamo ili nije. Ja idem kod Nina, pa ovo je Ninova kuća. Znao da li je tu ili nije, tako je. Dobro, mislim, opet i industrija je mala i naravno da se svi znaju i ja sada da idem, ja bih rekao idem kod Miloša ili idem kod Nine ili idem kod Bokija. Mislim da je to opet za nas koji smo industrija ili je mala. Ali nije pitanje samo nas iz industrije, tako se već ponašaju I ljudi koji su lojalni konzumenti, kupci na tim mestima. je. On neće kaže idem u aficionado. Ne, idem kod Bokija. Dobro. Boki je ono, kako da kažem, domaćin te kuće. To ti je kao što su ranije bila sela, pa idem u Pilatoviće, znaš, jer tamo neki Pilatovići žive i tako dalje. Dobro, sve se slažem, mislim, to je više i pristup poslu. Ja mislim da, opet, verujem da su svi oni, jer nama je i Roki pričao i drugi proizvođači, kako su oni putovali, eto, kroz su Nemačku i radili sa retailerima, kako su provodili neko vreme u šopovima, da bi edukovali. Preneli tu emociju svoju i tu energiju. Mislim da je to, sad mislim da, Roki da bude 3 dana u šopu u Beogradu, ne verujem da bi to sada radio. Mnogo je kume. A ima ko će. Mislim da mi imamo mogućnost sad tu da mi možemo da odemo tamo, da steknemo to neko iskustvo, da vidimo i onda da se to prenese ovde. A i opet mislim da sada i generalno konzumenti iz Evrope mnogo lakše mogu da odu i na Dominikanu, gde postoji taj prebio Habanos festival, nešto što je, kad neko priča o cigarama... Znaš da je Habanos festival nastao kao odgovor na Big Smoke? Big Smoke duže postoji nego Habanos festival. Pa, eto. I oni su iz puke ljubomore to počeli da rade. Tu nisam znao, stvarno. Ja sam bio 2004. prvi put na festivalu i o tome se tad glasno pričalo. Sad više ne. Ali tad se o tome glasno pričalo, kao šta oni prave festival, a nas nema. Da, pa dobro, u Americi je to... Pa normalno, nije sporno. Znaš, ali to je bukvalno Big Smoke kao institucija postoji duže nego Habanos festival. Pa su se onda pojavili i Pro Cigar, i Puro Sabor, i jedino ko kaska je Nikaragua. Oni imaju neki festival cigara i kafe. Puro Sabor je Nikaragua. Da. Puro Sabor je Nikaragua. Mi smo bili na Puro Saboru pred 2 godine. Ja, bila je velika ekipa, sećam se. I da je, mislim, to, ajde sad, da li je njihov odgovor, moje više, šta sam hteo da kažem, je Big Smoke je možda nešto kao je Belgrade Smoking Weekend. Pa to je to. To je ljudi koji su živoci, dolaze, vidjet će oni neki novi viski, možda neku novu cigaru. Ali ideja, mislim, Pro Cigara i Puro Sabora je da upravo to iskustvo koje Amerikanci možda imaju tokom cele godine, gdje mogu da dođu... Lako je dostupno, da. Tako je da je ovo taj period kada su tu, i mi kad smo bili, svi su tu. I to nije sada da tebe sprovodi kroz fabriku, ne znam nijako. PR manager. Tako je, da su tu uglavnom vlasnici ili Direktori ljudi koji stoje iza brenda. I dostupni su za pitanje i za sve, da. Tako je. I sa njima, i oni su, evo što si rekao na početku, mislim da su i oni takvi i dalje, da jednostavno možeš njima da pričaš o cigarama, nisu rezervisani. I da je to sad nešto što je to, da kažemo, novo, što je dostupno ljudima. I čak mislim da mi kad smo bili, ne mogu da se setim tačno ko je komentarisao, ali znam da je rekao sve veći i veći broj ljudi iz Evrope dolazi, što im je drago. Su oni navikli na američke, da kažemo, goste i tu verovatno dolaze ljudi po ne znam koji put. Da. Ne samo to, i pitanje ko dolazi, znaš, jer ti u Americi kao i svuda imaš različite strukture i uživalaca i ljudi i tako dalje, a Evropljani su uvek malo, kako da kažem, pristojniji. Više romantični. Romantični. Imaju romantičniji odnos prema cigarama. Ja sam se recimo prenerazio kad smo sad bili u Dominikani u Ugija na toj Davidov akademiji. Kad sam saznao, rekla nam je žena iz Hong Konga kao hvala vam što postavljate pitanje. Rekao, pa što ne postaviš ti pitanje? Kaže, pa to je kod nas nepristojno. Rekao, izvini, kako nepristojno? Pa ja ako bih sad tog nekoga ko je vodio turu, u ovom slučaju taj neki Don Hamlet koji je stvarno čovjek, enciklopedija, koji tamo 28 godina radi i prošao je sve faze toga. Kaže, on kad ispriča šta ima da ispriča, ja ako nemam prostora da aplaudiram, ja uvek, kao ne znam se primetio, uvek klinem glavom, da se zahvalim. Rekao,
dobro, ali ako ti nije jasno što ne pitaš, kaže, pa to kod nas nije pristojno, zato što to znači da ja njega degradiram. Da on nije dobro uradio svoj Nije posao. rekao istinu, nije rekao sve. Ma rekao, ja nemam problem. Da, kod nas je to... Ja nemam problem s tim. Nego, vidi, brate, da te pita nešto, brate. Pa da. Brate, da te brat pita nešto. Pa to smo mi ovdje isto imali, ja mislim, možda si ti spomenuo na početku ili ti sad sam i zaboravio, za sečenje cigare Da. se izvade. Mislim da si ti bio tu kad je Joshua, Pa da, prvi put kad smo radili promociju, Opus X-a. tako je, i kad je Joshua, Raspakovo niko cigar. nije, mislim, on je tražio da mu donesu bilo koji Opus X iz humidora. Sad vjerojatno su ljudi mislili da će da zapali cigaru, iako ne mogu da se setim koji Fuente je bio tada tema. Bio je na stolu jedan, a on je tražio Opus X da iseče. Više koja se cigara, da kažemo, degustirala taj dan. I on dok je pričao, on je sve vreme otvarao cigaru i na kraju je došao i pokazao koliko listova duvana ide u svaki Opus. Zašto je Opus X? Gde su ljudi gledali, ja mislim nije, sad ne znam da li je Nino to, da on to i dalje čuva ovde. Pa I verovatno. tada su krenula i pitanja. Pa to, otvoriš dušu. Da, i Otvorio to si je ga. ono što je ovde i potrebno i koga bi tu isto, da kažemo, mislim da smo pričali o Maduru. Ama kad je Aldo bio ovde, Aldo je... Radi onu čuvenu vežbu sa različitim motačima na Tako je, isti Aldo iz cigar. J.C. Newmana. On je doneo 3 Brick House, to je size, nešto slično. Malo, čak i manje od Half Corone. Mislim da je to 3.5. Pa nebitno, mali format. Mali format. Potpuno isti su filler i binder, samo je razlika u motaču. Krenuli su od Connecticuta do Madura. On je, njegov, da kažemo, pristup je takav da je on išao od stola do stola i pričao je sa ljudima. Znači nije sad on počeo, on se predstavio, ispričao je, da kažemo, to u par minuta, išao je od stola do stola, kako su ljudi palili novu cigaru, on ih je uvodio bukvalno u novu cigaru. Gde većina ljudi je na početku rekla Maduro, ne znam ni ja, to je jako, to je ovako, to je ovako, ajde Dok polako, ne vidiš zapravo. vidjet ćemo. Ja sam to Toplo doživio večer. 1 na 1 u Dominikanskoj republici kad sam bio kod Leo Reyesa, to je bilo kod daj mi cigaru ako pušiš ti promenimo motača. I onda ima ona čuvena fora, znaš, to ti ono, ko u narodnoj pesmi, nadržnjevali se momak i devojka, vidim se da on u stvari proverava koliko ja znam, pa me pita za neka mišljenja i analizira moje odgovore, a onda kad mi to dao, ja onda upalim sve 4 cigare zajedno. Da. A on kao, parallel smoking. Znaš, kao dečko, znaš, kao kolega, primljeni ste, znaš, ono. Ja, pa da, Vidimo ali- se u sledećem ispitnom roku, znaš. Ali to su neke stvari, jer ja kad sam počeo da sečem cigare na obuci za somilijere, znam da su me neke kolege kritikovali, brate, mogli smo to popušimo, kao. Pa znam, ali više vredi to što ću da im raspakujem To što cigaru. vidiš i to što nikad zapravo sam nećeš doći u situaciju Pa kad da ćeš, kupiš dobro. cigaru i da je isečeš. Što bi to radio? Pa to je, da, ideja, mislim, i više za short filler. Da ljudi mogu da shvate šta je razlika i zašto je neka cigara. Zašto je ovo, to. zašto je ono. Tako je. I na kraju za taj Maduro, većina ljudi je rekla, pa Maduro mi se i najviše sviđa. Pa, zato što misle da je Maduro i da je to nešto ljuto, da je to ne znam nijakako, stvari su shvatili da je... Dobro, najveća zabluda je da Ali su... jako je bitno ta osoba, to Ti to lepo iskustvo. objasni. Dobro, ali Lepo Aldo prenese. je ono, opet evropljanin, on je Tako je. Italijan koji zna kako da komunicira sa evropskim tržištem. Ne znam kako bi to bilo prihvaćeno, taj njegov pristup u Americi. Možda oni ne bi na to tako glatko Slažem reagovali. se. Ali on je jedan sjajan lik, pa on je na kraju krajeva patentirao onaj sekač. Jest, da, on je, zaboravio sam ime proizvođača, ali da, i on je Smoking Moses, to mu je. Smoky Moses na Da. Instagramu. Mislim, Super je lik. sve se slažem, ali to je opet pristup šta koje tržište traži od ukusa i na kraju sve to i subjektivno. Da, to me iznenadilo ove godine u Dortmundu kad sam nešto pričao sa cigarama sa jednim od izlagača. I ja kažem, rekao, pa kod nas uglavnom medium to full body cigar su kao ono što tržište voli. A on kaže, American medium to full or European medium to full? Da, ima i toga.
Znači, jer njihov medium to full je ono što je kod nas full. Tako da... slažem se. Mislim, dobro, sada ne ulazimo u to. Mnogi ljudi i... Lepota našeg tržišta, ja mislim što ti možeš u bilo koji objekat koji se time bavi da nađeš, da dođeš, da sedneš, zapališ cigaru i da pričaš nekim o tome. To je okej, znaš, to je okej. To je bogatstvo. Nije komercijalizacija svega i tako dalje i dalje. Reci mi, šta beše, koji su sve šopovi koji su, da kažem, kojima se vi bavite direktno? U Njegoševoj je New World Cigars, je li tako? Ne, Njegoševa je Head on Life Head on Life. i Pura Vida, da kažem, prednji deo, to je isto naša maloprodaju, tu su, da kažemo, ceo naš portfolio. A u Njegoševoj je ispod Izabel. Tako je, da, Speak Easy koktel. Mislim, to je cela ideja bila da kažemo da napravimo nešto novo i ne znam da li ste bili u Ranji, to smo malo napravili da bude urbaniji shop. Nešto, hajde da kažemo, najsličnije Drew Estate-u. Što bi bilo lepo kad budete imali priliku da svratite da pogledate. Šta, u Njegoševoj ili Drew Estate? A, U Njegoševoj smo bili, to. Pusti to nego rekao, Drew Estate nismo bili, ali... Ne, ali mislim, više smo išli sa tim nekim stilom, da ne bude, da kažemo, i ta klasika i možda da se tu aktivira ta malo urbanija publika. Tako je. Gde su, dobili smo i dosta komentara, možda i, ja bih volao da dođem možda i sa Duksom, sa Kapuljačom, da kupim cigaru, da malo to bude... Sećam se ja vremena kad uđeš tako obučen u Casu del Habano, pa te strog pogled iz crvene fotelje odmeri od glave do pete i pita ko je bre ovaj. Bilo. Dobro, da, ali to je Promenilo se menja. Ne, i treba da se promeni, znaš, jer više nije to, ne podrazumeva više cigara da to mora bude odelo i kravata. Pa dobro, što je dobro. Tako, bo mislim da generalno većina i poslova sada ide možda ka tom nekom smart casual ili nešto da je malo i urbanije i da, pa evo i da spomenemo i Drew Estate, mislim da su se i oni u Americi najviše i probili i globalno, zato što im je ceo stil. Cijela kampanja. Idemo urbano. I da su dobar deo publike privukli sa tim stilom, jer na kraju dana svako ima i neki svoj stil i ukus. I pravo da doživljava cigare na svoj način. Tako je. Pa evo i kod njih komentar, na primjer, ima dosta proizvođača koji imaju prelepe kutije. Sad neću o kome kakve su cigare. Tako je, dobro. Dok je njihov moto, mi ne pravimo kutije, mi pravimo cigare. I ti kupuješ naše cigare, ti ih kupuješ da bi ih konzumirao, da bi uživao u njima. A kutija kao kutija, pa znam, ali nekada ta kutija ozbiljno opterećuje cenu proizvoda. Kad smo kod prelepe cigare, ja sam zaista uživao svakako. Evo, hvala i ja sam. Završavamo lagano cigaru. Kaži nam nešto lepo za kraj. Pa, drago mi je što smo se, da kažemo, videli. Da, drago mi je stvarno što smo se videli, što smo uživali, da kažem, po ne znam koji put u cigari zajedno i što smo se ispričali. Mislim, hvala vam na ovome i što radite. Mislim da je stvarno i super ideja i način na koji vi to radite, da malo upravo to približimo ljudima. Vratimo cigare narodu. Da. Ali pade mi na pamet sad ovo kad smo pričali o šopovima, sve, što mi ne bi kao podcast išli po radnjama da pijemo kafu s ljudima? Uradili turu. Idemo po radnjama, dođemo lepo u Njegoševu, pa ako zaglavimo, sićemo posle u Izabeli, sedimo tamo, pijemo neku kafu i pričamo s ljudima. Nema Izabelu kafe, ali pićemo mi kafu gore i donećemo mi svoj espresso aparat. Tako je. Tu se pije kafa. Ma vidi, neki smo radili od Cvetića. Eto, ideje nijotkuda. Eto, to ćemo onda ćemo da, pošto tamo nema pušenja, da talk about smoke. Hvala tebi na druženju i hvala na svemu što radiš i ti i cijela kompanija za koju radiš, koju predstavljaš, što je to... Pozdravi kolege, zadovoljstvo je. Naravno i vi isto. Zovemo na prvu sledeću žurku, ne znam kad će da bude, ali bit će. Biće uskoro. Tu smo, neko će sigurno doći. I naravno, pozdravite i vi celu, da kažemo, ekipu, pa se vidimo... U zdravlju i veselju. Vidimo se uskoro. Tako je. Vidimo se za 5. Coming soon, da. Vidimo se. Ništa, onda ćemo morati do Izabela da ode. Nešto ćemo da napravimo. Hvala svima što ste bili sa nama, hvala što ste još jednom uživali u Smoking Talk podcastu i u svojoj našoj priči sa Milošem. Pišite sva pitanja u komentarima, tu smo da odgovorimo na bilo šta. Vidimo sljedeći put.